Ja sam za to otvoren, tako da ljudi kod mene mogu i da dođu i da svrate, da se požale, znači prihvatam sve ljude, pomagao sam kada je zdravlje u pitanju, jurio sam, trčao da obezbedim neka finansijska sredstva za lekove, stambene, ne možemo da rešavamo, ali tu smo imali jednog fudbalera koji nije imao gde da živi, nije imao sredstva, četvoročlana porodica, preko mesne zajednice smo izdejstvovali da dobije jedan stan od ovih stanova tu solidarnosti, čoveku smo pomogli. Znači, svako ko ima problem može da mi se javi, znači ne obećavam da ću u potpunosti da mu pomognem, ali sve što je u mojoj moći, nikad nisam stao, trudim se maksimalno. I na kraju, šta biste poručili, pre svega mladim ljudima, zašto život počinje u mesnoj zajednici, u čemu se ogledaju benefiti rada u mesnoj zajednici i šta biste im poručili, kako da se više angažuju? Mesna zajednica je naša zajednica, znači mi tu živimo, tu se rađamo, odrastamo, neko ide dalje, neko ostaje ovde, ali rad u mesnoj zajednici znači rad za sebe. Mi sebi pomažemo aktivnošću ovde, možemo da stvorimo bolje uslove za sebe, za naš život, za našu decu. I mislim da će da se mnogi od ovih mojih igrača i normalno njihovi drugovi i ostali mogu da se uključe uvek. Mi smo za to uvek da podmlađujemo kadar i da nas bude što više.